izgleda iz ugla nas koji se spremamo za nove tehnološke revolucije, a desi nam se nemoguće da ostanemo bez znanja i to ne zato što smo mi htjeli. Priča počinje sa jednoga dana, i tako ću ja započeti ovu priču. Dakle, jednoga dana, jedan se sedmi razred probudio potpuno, oprostite, ali ja ovo moram da kažem dječkim rečnikom, glupav. Da, dobro ste čuli, ja sam ti se smijao, ali sam onda skoro zaplakao od muke kad me nastavnica pitala ko su bili nomadi. A ja rekao da su to ljudi koji se sele sa svojim stavom. Nikad neću biti dotlika, nikada! Kako da budem dotlika kada sam danas na biologiji rekla da je fotosinteza upala slepog creva? Ali šta nam se to desilo? Zašto više ništa ne znam? Ne znam kako je vama društvo, ali meni se sve ovo baš sviđa. Njoj se to sviđa! Ne razmišljam uopšte o tome. I to je sve tako super. Mislim sve to... A šta sam ona htjela da kažem? Panice! Ljudi, ne možemo više ovako. Moramo nešto da preduzmemo. Tako je, stvarno moramo nešto da preduzmemo. Moramo ponovo da postanemo najpametniji razred u školi. Upravo si, samo šta tačno treba da preduzmemo? Možda moramo... Znam! Šta? Da odemo u prodavnicu! Znaš li, ovo je igru kad bi se završio, a ja bih ostao bez posla. Šta ja da radim bez posla? Dakle, sedmi razred je dugo tražio svoje znanje. Zavirivali su ispod svakog kamena. Zapretkivali su ptice koje su im letjeli iznad glava. Čak su pokušali i da razgovaraju sa vetrom, ali nisu uspjeli da ga uhvate. Putem su naišli na crvenka ptica, koja se po koja zna koji put zaputila ka svoj bazi. Ali ni ona nije srela, ama baš... Dobar dan! Oprostite što smetam, ali moramo nešto da vas pitamo. Ma samo me ne gnjavite. Pa, jer ne vidite da radim. Šta vam treba u tome? Zanima nas, jeste li možda videli... Znanje. Kupus. Znanje! Aha, znanje. Da, normalno da jesam. Dakle... Šta dakle? Pa, gde je znanje? Ma, dajte društvo, kusati se. Mi se žurimo. Ma, sedite, samo malo da se znamo. Ali mi se žurimo. Ma, bez žurbe, moram. Imamo bez... Kad znanje čeka? Pa, sutra, radite! Uostalom, kome još treba znanje? Razmišljite malo. Bolje biti glup celog života. Pa, imaš pravo. Onda, nemate ama baš nikakvih briga. Koga je još briga za tablicu množenja? Nomiku. Ili ona i kako već? Geri!